Ajde. Ćao, brate, Srbija. Evo, sada u Čingtian, to je jedan malo opština. Ja sam tu rodio. U Srbiji 80 Kineza iz taj grada. Sada u planina, taj planina ako 800 visina. Sada naši prijatelji napravio jedan drvo. Ovo drvo, ja mislim i Srbija ima taj drvo. Ali taj drvo, koje je mlada, to jede se za jaja. Ovo zajedno s brze ili ovo kuva. Znači košta taj drvo 1 kilo, košta ako 200 yuan 1 kilo. 25 eura. 25 euro. Ja mislim i Srbija da ovo sadimo mnogo više i uvozi za Kinezi. To je super. Ne može stigimo. On napravio veliko, okolo sve on pravio. I koliko ima, koliko plode. Sve što se napravi proda se. Zanimljiv proizvod.